Bosni rukumijski kuvar na vodi za danas predlaže paštetu od pečenog kikirikija, varivo od svekle, testeninu sa kupusom i voćnu salatu. Za paštetu od pečenog kikirikija potrebno nam je 3 kašike pire iz kesice, 0,5 kašičice soli, 0,5 kašičice začina i malo biber. Sada prelivamo pire sa vrelom vodom. U pripremljeni pire stavljamo samleveni kikiriki, 200 grama. Belog luka, jedna kašičica. I senf. Isto jedna kašičica. Pašteta nam je gotova, sjedinili smo sve i možemo da je mažemo. Pašteta od pečenog kikirikija. 3 kašike krompira iz kesice ili pire pripremljen od 2 krompira. 200 grama mlevenog pečenog kikirikija. Suvi začin od povrća. So, biber, voda, 2 čana belog luka i 1 kašičica senfa. Pripremamo varivo od cvekle, od jedne fine i zdrave namirnice, koja pomaže da se popravi krvna slika i vrlo je dobro u post da što češće jedemo cveklu. U 2 litra tople vode dodajemo 0,5 litra supe od prokuvanog povrća. Pola kilogram rendane cvekle. Jedna koren paškanat. Dve šargarepe. Isto rendane. I 2 rendana krompira. I ovo sad se kuva jedno 10 minuta. Sada u čorbu dodajemo 2 prazi luka isto seckana. Dodajemo 2 decilitra soka od paradajza. 6 zrna bibera. Lovorov lis 1 i 500 grama zelje. Isto seckano. Jedna kašičica šećera. Malo bibera. 0,5 kašičica bibera. Jedna kašičica začina. I jedna kašičica soli.
Sada stavljamo 3 kašike vinskog sirćeta i varivo je gotovo. Varivo od cvekle. Pola kilograma cvekle. 2 šargarepe. 1 paškanat. 2 krompira. 500 grama zelja ili blitve. 2 praziluka. Samo beli deo. 2 litre vode. Pola litre supe od povrća. 6 zrna bibera. 1 lovorov list. 1 kašičica suvog začina od povrća. 1 kašičica šećera. 1 kašičica soli. 2 decilitra soka od paradajza. 3 kašike vinskog sirćeta. Varivo je gotovo i spremno je za posluženje. Sada pripremimo sladak kupus sa domaćim rezancima i to krećemo, znači, tako što ćemo pola kilograma kupusa da nasjeckamo, evo Slavica će to da nam pokaže, da nasjeckamo malo krupnije nego za salatu. I to ćemo da stavimo na jedan pleh na koji smo stavili papir za pečenje. Jer to ćemo sve da stavimo posle u rernu da se peče. Kupus će biti hrskav i vrlo ukusan, iako nema masnoće. Stavi ga sad na papir da vidimo koliko. Tako rasporedimo da bude tanak sloj po plehu. U međuvremenu možemo da stavljamo vodu da nam se greje, zato što ćemo spremati ove domaće rezance u koje ćemo zakuvati tu vodu dok nam se ovo peče. I rezance smo inače razvili sa spanaćem. U testo smo stavili spanać i vodu i ove rezance će biti tako zeleni i zdravi. Sad uzimamo glavicu crnog luka i sečemo onako na režnjevi luk. Njega ćemo da stavimo preko kupusa. Kad stavimo ovaj luk, onda ćemo preko da stavimo pečene semenke koje smo pripremili sa mlevene. To može da bude kombinacija kao što smo mi radili od suncokreta, kikirikija i bundevinog semena. I to onako takođe poboljšava ukus. Jer ćemo sada preko toga da stavimo i začine. Malo bibera, malo. Stavit ćemo začina biljnog. Ako je začin koji je dosta slan, onda ne stavljamo so. Ako nije slan, onda dodamo malo soli. I belog luka, 2 čena koje smo usitnili. Koje stavljamo gore. Sada sve to stavimo u zagrejanu pećnicu da se peče dok se kupus omekša. 1/10-15 minuta pečemo. Umeđu vremenu vodu zagrejemo da vri koju ćemo stavljati rezance. Kad bude pečen kupus koji smo stavljali da se peče, sjedinimo sa rezancima i serviramo. I gotovo je jelo. Testenina sa kupusom. Pola kilograma kupusa. Pola kilograma posne testenine. 1 glavica crnog luka. 2 čena belog luka. 100 grama pomešanih mlevenih semenki, bundeve, kikirikija, susama i drugih po želji. Biber, so, suvi začin od povrća. Sada pripremamo voćnu salatu u koju će da stavimo 1 pomarandžu, 2 jabuke, 1 krušku, 1 bananu, 500 grama ananasa iz konzerve, nar i na kraju suvo grožđe. Thank you.
sipamo i ovu tečnu su koja je bila u ananas. Naša salata ima lepe boje, ali za lep izgled dodat ćemo još te dva kivija. Voćna salata. Jedna pomorandža, dve jabuke, jedna kruška, jedna banana, 500 grama ananasa, sok od ananasa, jedan nar, čaša suvog grožđa, dva kivija.